Pa mi smo bili započeli do prve ploče sami i ozidali smo gore, onda je bio konkurs. Dobili smo za ploču, za krov, dobili smo nešto za kupatilo, nešto za struju. Iskoristili smo uglavnom sve. Što je obećano, to smo dobili i ispunjeno je. Mi smo zadovoljni. Mada smo i mi malo bili nasjedali na priču, ne treba gubiti vrijeme, ne treba pisati, ne treba... Treba. Treba. Treba.